Prijo, prijo. Jo! Naručio sam pesmu samo za tebe. Dođi vamo. Ajde, probam, veš kako sam ja rakiju. Peko, kad se mali Rajko rodio, znači ima 25 godina, čak si pa, ajde živeli. Ja sam, prijo, kuda je? Na cesti ja sam, ja i moja prija, ona će kude, a ja živim sila. Prijo, kako ćemo, prijatelju, lako ćemo, prijo, samo kao prijo. Hoćeš još jedno, treseš? Dođ vamo. Ajde uzmi još jedno, treste. Kako je najska, prijatelju, lako ćemo. Ajde živjeli. Kaži, prija, jo, prijo! E, valja! A sam je otresan. Prijatelju! E, sprobam pečenje. Znaš kako je? Ja, peko, znači, bolam da ga jedeš. Znači, ovako nema, znači, ovako nema sala. Ja kažem, ej, uzdo prasice od neko. Znaš kako bih ranio? Ne da ih je uranio, znači, trunke sala nema. Ja ispeko, iscedio. Idu! Dođi vamo, čekaj, zakiti muziku, ko si ikad naravčani? A, e, sviraj onu moju. Evo ti, 200 dinara, dosta ti je, ajde, da čujem.